Kao što znate, sada je na redu pregled štampe. Zajedno ćemo pogledati kako izgledaju naslovne strane današnje štampe. Krećemo od Blica, centralna tema, vesti iz Hronike, pronađeno telo nestale Novosađanke. Naša Milica, koja se jutro sjavila iz Novog Sada, je pričala upravo na ovu temu, misterija smrti Ive Balog. Potom prelazimo na sledeći list. U pitanju je Srpski telegraf. Strašan šok za Putina. Ukrajinci nevidljivom raketom spržili S-400 na Krimu. Mislim da će i moji gosti u listanju štampe pričati na ovu temu. Informer, Putin preuzima Wagner, šef Kremlja doneo odluku, ruski predsednik izdao je dekret kojim je naredio svim pripadnicima privatne vojske da potpišu zakletvu na vernost državi. Takođe, moji sagovornici će pričati na ovu temu. Alo novine, tragedija, stravična nesreća u Užicu rasplakala celu Srbiju. Ovo se desilo juče u sudaru automobila s kamionom. Poginuli deda, baba i unuka od 9 godina. Vozeći mališane u Chevrolet Sparku, Dragoslav S. i Zorica S. iz Beograda na mostu preko Đetinje zakucali se u cisternu. Kola potpuno smrskana, tu je i fotografija. Pakao u Srbiji, toplotni talas paralisao život u zemlji. Naša Anđelka je o ovome govorila. Posle vesti prelazimo na sledeći list. Evo koji list je u pitanju, možemo li to da vidimo. Danas ocena izlaganja od drugog razreda. Vlada usvojila predloge prosvetnih zakona, izmenjen pravilnik o finansiranju srednjih škola. Kurir, Bosiljka Boka Pušić, heroina, majka Ramba Amadeusa o mučnoj borbi s rakom dojke, neće meni jedan grguljez da izjedam život. Potom politika, ko sprema Prištinu za sukob 2027. godine, to je centralna tema kojom se politika bavi ovoga jutra. Sledeći list. Večernje novosti, u susret novoj školskoj godini, prvi časovi đake uče o pravim vrednostima. Kažu iz večernjih novosti sa nastavnicima u petak, 1. septembra je o empatiji, toleranciji, prijateljstvu. Nastavu će normalno početi i učenici u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Portal B92, da li u Srbiji ima previše automobila? Portal B92 istraživao je na ovu temu. I Telegraf RS, Crnu Goru očekuje veliki preokret vremena. Evo koliko je deli od pljuskova, grmljavine, oluje i zahlađenje. Ukoliko razmišljate da krenete na letovanje u Crnu Goru, evo mislim da će vam ova vremenska prognoza pomoći. A nakon onoga što naziva genetskim pregledima, Ruski istražni komitet potvrdio je da je 10 ljudi koje je Ruski odbor za avijaciju naveo kao putnike u avionu mrtvo. Time je zvanično potvrđena smrt Jevgenija Prigožina. Hoćemo li ikada saznati ko je odgovoran za njegovu smrt? Da li krvavi tragovi zaista vode do Kremlja? Ali da li je BRICS nova svetska sila i treba li Srbija da ide tim putem? Ovo su samo neke od tema za razgovor sa mojim gostima, političkim analitičarem Srbislavom Filipovićem i predsednikom Srpsko-ruskog pokreta Bobanom Dimitrijevićem. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Hoćete li vi, gospodine Filipoviću, prvi da prokomentarišete novinske naslove i možda ono što je vama najviše pažnje privuklo ovoga jutra? Šta je to što... Pa meni je definitivno najviše pažnje privuklo ovo što ste pročitali, da neko 27. da priprema Prištinu za rat. Priča se isto tako da se treba i Kina tada da uključi u nekakve sukobe sa Amerikom i NATO-om. Ja se nadam naravno da do toga neće da dođe. Svima nam je preko glave... A je li to slučajnost da se baš ta 2027. godina dovodi u vezu i sa situacijom u Prištini i sa situacijom da se Kina uvlači u rat? Pa bojim se da nije, da definitivno veliki stratezi i jastrebovi američki NATO-a pre svega i duboke države na kraju krajeva i planiraju sukobe i dešavanja. I otprilike projektovano je ovo dešavanje u Ukrajini tragično, čega smo svedoci svakodnevno, a mislim da se i tu ponešto projektuje. Ali ono što bih hteo da kažem je da ne mora da se svaka od tih prognoza ispuni. Znači, može se to da izbegne i naravno, nadam se i verujem da na našim prostorima, apsolutno, da nikome nije do toga i da ćemo uspeti da ovu lošu prognozu na neki način ne ostvarimo, da je izbegnemo. Vi, naravno, postavljaćete pitanja vezana za situaciju, pretpostavljamo ovo što ste i pročitali za
dešavanja u Rusiji, ne u Rusiji, nego u Ukrajini, na opet pad aviona. To su sasvim sigurno jaki utisak i svega toga. Pričat ćemo još o tome, samo da i gospodina Dimitrijevića uključimo u razgovor. Ja sam Dimitrijević, a ovo je gospodin Filipović. Ja, prosite. Gospodina Filipovića. Mnoge teorije zavere oko smrti Prigožina slušali smo i čitali ovih dana. Sada je zvanično potvrđeno da je Jevgenij mrtav. Kako komentarišete sve to? Pa dobro, mislim, slušali smo te naslovne strane, vi ste nas to informisali i građane šta ima novo, ali mislim da su suviše same naslovnice nekako previše senzacionalističke i da one služene da zaista istinito informišu građane, već da podignu tiraž novinom. Mi trebamo da tražimo ono što stoji iza tih naslovnica, iza vesti, šta su uzroci i posledica o kojima mi danas govorimo, zbog čega smo došli dotle danas u Evropi i u svetu da pričamo o nekom mogućem trećem svetskom ratu, kako smo došli dotle, šta su uzroci prethodnih svetskih sukoba velikih, šta su uzroci kriza u državama iz kojih vidimo da može da potekne zapravo taj neki veliki globalni sukob. Pre svega tu mislim na Rusiju, na Kinu, na taj istočni deo sveta koji je očigledno nečim nezadovoljen, pre svega možda nekom svojom ekonomskom, privrednom situacijom, pozicijom, geopolitičkom, pokušava da se nametne na određeni način i to čini na onaj način na koji to više u modernom svetu nije dozvoljeno raditi. Mislim da nije ni normalno danas u svetu ekonomije, privrede, biznisa, kada trebate se takmičiti trgovinom, inovacijama, znanjem, da vi tu pokušavate da nametnete sebe oružjem, ratom i ubijanjem, zločinima praktično. Nešto od toga smo mislili da je ostalo davno iza nas, 45. godine, kada smo sanjali o tome da je nacizam, fašizam, da su to ideologije kojih više nema, da je to nemoguće da se na tlu Evrope rodi ponovo, da nećemo doživjeti to da neki koji nas podsjećaju na 30. 40. godine iz Nemačke, da takve ideje mogu da ožive u današnjem svetu, a vidimo da tako nešto je ipak, nažalost, i moguće. Mi trebamo u celoj toj zavrzlami, pomenuli ste i situaciju na Kosovu i Metohiji i Prištinu, da vidimo kako mi da se izvučemo iz toga. Kolege, ja smo razgovarali baš i pred ulazak neposredno u studio da bi voleo daleko više tema da imamo vezano za nas. Da vidimo, pa da govorimo i o tom rusko-ukrajinskom sukobu, ali da vidimo kako se sve to na nas odražava, kakve su naše ideje kao ljudi koji se, da kažemo, na izvestan način i politikom bave, šta bismo mi ovako sa strane mogli da predložimo i državnom rukovodstvu i kako bi mogli svako od nas pojedinačno nekim svojim iskustvom, koje nije malo bez obzira na godine koje imamo ja i kolega, ja sam preko 20 godina u politici, kolega takođe ima svoje bogato iskustvo, dakle mi smo svi prošli mnogo toga, ja sam svojih 39 godina, 20 godina u politici, imam iskustva na različite načine i sigurno imamo određenog iskustva gde možemo da sagledamo neke stvari, da vidimo neke uzroke. Ja više volim, uvek potenciram to skoro svim emisijama, da pričamo o uzrocima, ne o posledicama. Posledicu ćemo nekako da lečimo, šta ćemo s njom, vidjet ćemo, ali uzrok je ono što možemo da vidimo šta je bilo, kako bismo sprečili na nekom eventualno drugom mestu da se opet ponovi ta posledica koju danas imamo. Gospodin Dimitrijeviću, pogledajte naslovne strane, mi smo i se osvrnuli na trenutak i na njih. Putin preuzima Wagner, potom Šutanovac kaže Putin ne prašta, izdaju, sve ukazuje da je Prigožinovo ubistvo planirano i tako dalje. Kako to vama izgleda? Je li planirano Prigožinovo ubistvo iz vašeg ugla? Da se nadovežem na ovo što je Srbislav rekao, da jednostavno bismo više voleli da se bavimo našim temama i da ne budemo ovde predmet analize epistemologije, jednostavno da ne budemo ti koje trebaju da pitaju odakle znaju to što znaju. Da, ali sad na to da je ovo na naslovnim stranama, verujem da građane zanima šta se desi. Tako je, vidite, teške teme i prosto odgovor na to ne može niko od nas da da s nekakvom tačnošću. Znači, moje mišljenje je da Vladimir Putin apsolutno sa ovim ne može da ima nikakve veze, niti je njemu u interesu da se to dešava što se desilo. Kao što mu sasvim sigurno nije bilo u interesu da bude pokušaj vojnog puča u vreme upravo od jedne takve formacije kao što je Wagner, tako ni ova smrt mu nije u interesu.
Izneo sam nekoliko puta u sličnim emisijama razmišljenje da je možda to na neki način iscenirano. Ali i ako je iscenirano, i to je veliko pitanje koliko ima veze sa njim i koliko je on u toku svega toga. Mislim da je on trenutno, ako ne i najveći lider slobodnog sveta, jedan od dvojice, trojice, računajući naravno i Xi Jinpinga, kineskog lidera. Znači, sasvim sigurno preokupiran raznoraznim temama i veoma ozbiljnim temama, a i potpuno sam siguran da nije čovek takvog karaktera i tog formata da bi se bavio takvim stvarima kao što je rušenje aviona, smrt ratnog vođe privatne formacije, na kraju krajeva čoveka koji je tamo definitivno priznat i tretiran kao heroj i prema kome Rusija je gajila i poštovanje i ljubav, na kraju krajeva, ako hoćete, jednu specifičnu, onakvu kakva se ima prema ratnicima i prema nacionalnim herojima. Ovde je pitanje zbog čega se desilo to i ko je imao interesa da se tako desi nešto. Pa naravno imao interesa neko ko je hteo da izbruka Rusiju. Znači, ko je hteo da pokaže da se i tamo mogu da dešavaju takve stvari. Na kraju krajeva, ako hoćete, i da unese sumnju u to ko stoji iza svega toga. Meni se čini da pre svega najviše interesa za takvim nečim su upravo imali oni koji razmišljaju o gubitku svojih pozicija i svoje moći na nekom drugom prostoru. Meni se čini da je ovde vrlo bitan prostor Afrike. Meni se opet čini da po najviše moglo da bude, a najmanje se pominje u svemu tome, Francuska. Ali, ajte da opet kažem da nas ne posmatraju oni koji se bave analizom ljudi koji imaju neku informaciju, neko znanje i da se ne pitaju odakle nam to znanje, da tu temu ostavimo kao, da kažem, nedefinisanu i da prihvatimo ono što će zvanično saopštenja i da budu. Gospodine Filipoviću, šta vi mislite? Pa puna je istorija Rusije, brojnih nelogičnosti i brojnih mitova. Kolega će da se seti ko je bio princ Dimitrij iz ruske istorije 17. veka, ako se ne varam, koji je prvo navodno misteriozno nestao, pa se vodila priča o tome, napravljena priča da je imao 8 godina kada je navodno ubijen, pa je onda nestao, pa je ipak živ, pa su se pojavljivali više njih, koji su desetina njih koji se predstavljaju kao princ Dimitrij, pa su uzimali ruski presto i tako dalje, sve sa ciljem raznih kozačkih pljački i tako dalje, i tako dalje. Tako da mi sad imamo i opet neki novi mit koji se pravi, mit Prigožina, da li on živ ili on nije živ, on je veliki junak, on je veliki heroj, a onda je taj veliki heroj ušao u jednu pobunu oružanu protiv Ministarstva odbrane Ruske federacije, odnosno praktično je protiv samog predsednika Ruske federacije Putina. Ja ću vas podsjetiti, on je proglašavan za ruskog viteza novog veka, maltene za Aleksandra Nevskog 21. veka Ruske federacije, da bi onda nakon te pobune počeli da u javnosti se otvoreno govori, znalo se to, ali u javnosti je otvoreno, sve više se govori ko je bio pokojni Prigožin. Da je on zapravo bio prodavac hot dogova i kobasica u Nemačkoj, da je on bio osuđivan za ozbiljna krivična dela, da je on bio zatvorenik, da je to bio maltene neko sa dna društvene lestvice. To je čovek kome su u zatvoru odsekli prst. Znači, njemu se govorilo nakon pobune oružane i pokreta na Moskvu, gde je oborio 6 vazduhoplova, nekoliko helikoptera, gde je zauzeo gradove sa više miliona stanovnika, odatle imao sigurno ozbiljnu logističku pomoć od strane jednog dana komandnog kadra ruske vojske. Ko će na čelo Wagnera, oprostite što vas prekidam? Pa da vam kažem prvo o njemu. Dakle, imali ste potpuno oprečne stvari kad je u pitanju Prigožin. Od heroja, viteza, nacionalnog junaka, do maltene, da kažemo tako, klošara, kako su ga na kraju predstavljali, jednog potpuno nevažnog lika za Rusku federaciju, što i jeste. Ruska federacija ima 150 miliona stanovnika, jedan Prigožin uopšte nije bitan u toj celoj priči. Ovde se zna ko je glavni, što bi se reklo, ko je tata u Ruskoj federaciji. To je Vladimir Putin. On je bez ikakve dileme bio i komandant i Wagnera. I Wagner je bio privatna vojska Vladimira Putina, jer ne možete, po zakonima Ruske federacije, vi ne možete da imate privatnu vojsku. To ne postoji.
Dakle, i sam Wagner nije finansirao sam sebe, nisu oni kupovali oklopno naoružanje, to su dobijali od Ruske federacije. I to su desetine milijarde koje su dobili od Ruske federacije. Sve ono što oni imaju na kraju su morali da vrate to regularnoj vojsci i naravno oni koji su hteli da pređu u regularnu vojsku Ruske federacije. Ko će da nasledu se govori o više lica? S tim što mislim da će ovog puta, naravno, Vladimir Putin ostati neko ko će komandovati sasvim sigurno tim paravojnim snagama Ruske federacije, kao što je to i do sada bilo, s tim što će na terenu to raditi možda neko ko ima manje harizme, ko ima manje, da kažemo, manje izražene crte karaktera koje bi mogle da naprave neku novu legendu, neki novi mit koji bi mogao eventualno usled nekih nepostignutih rezultata objektivno na frontu koji su očekivani od strane Rusije da izraste u nekog novog Prigožina, možda čak i opasnijeg, jer vidimo da se govori o tome da neki pripadnici Vagnera kažu osvetit ćemo smrt Prigožina i tu kažu čekajte drugi pohod na Moskvu. Dakle, ja ne bih sad rekao da ja ovde bolje znam u Beogradu ko je ubio Prigožina. I čisto sumnjam da iza toga stoji Zapad. Mi ne možemo ovde sad tvrditi u Beogradu da je ovo ili ono je uradio, ali ako pogledate da je 43 sumnjivih smrti, kako se kažu, nakon početka agresije na Ukrajinu, u Rusiji se dogodilo, pa onda je sad dalje moguće 43 smrti koje se desili, za svih njih stoji Zapad i ni za jedne stoji Putin, KGB, odnosno FSB. A znamo i istoriju KGB-a, znamo kako Rusi završavaju sa svojim unutrašnjim problemima koje imaju. I samo za kraj ću da kažem i to da citiram i Putina koji je rekao da izdajnici ne žive dugo. To ni jedne druge zemlje niste čuli. Iako čisto sumnjam da bi onaj koji izda nacionalne interese i vojsku državnu i u nekim drugim državama srećno prošao. Verujem da ne bi srećno prošao. Možda bi bio zatvoren, osuđen i tako da postoje vojni sudovi. Ali u Rusiji se drugačije završava. I sam Putin je to rekao. Ako mi dozvolite, ja sam sad inspirisan da malo i odgovorim. Znači, kolega je pomenuo ona smutna vremena u istoriji Rusije poznata. Znači, slažem se da... Izvinjam se, sva su smutna, nema nijedna bistra. Dobro, to je, recimo, vaše viđenje. Ja prihvatam, naravno, vaš stav i ono kako vidite. Znači, Rusija je zaista ogromna država sa bogatom istorijom, sa, da kažem, i čudnim na kraju krajeva, ako hoćete, dešavanjima i veličanstvenim dešavanjima za čitav svet. Što se Vladimira Putina tiče, ja ne mogu da budem njegov advokat, niti da ga branim, ali rekao sam već u ovoj emisiji da on je trenutno jedna fascinantna ličnost, lider čitavog sveta i čovek koji se sasvim sigurno s kapacitetom koji ima i sa harizmom koji ima i sa znanjem koji ima ne bi bavio stvarima ove vrste. Pitali ste ko mogu da budu naslednici. Znači, potpuno sam siguran da će ta formacija da dobije jedan drugačiji karakter. Dobrim delom će biti rasformirana. Sve privatne vojske u Rusiji u budućnosti će morati njihovi pripadnici da polažu zakletvu kao i vojnici regularnih snaga. Pominje se više ličnosti, kao što je kolega i rekao. Jedan od najinteresantnijih je i najstariji među njima koji se pominje, to je Andrej, ne mogu prezimena da se setim, ali ima nadimak Sedi. Čovek je, mislim, 64. godište, pukovnik, završio je akademiju političku pri akademiji predsednika Ruske federacije. A postoji takođe i Sergej, mislim da je Sergej Čubko, da mu je to ime, nadimak pionir, koji je trenutno zadužen za operaciju u Ukrajini. Znači, nebitna su imena tih ljudi, mislim da neće imati, tu se slažem s kolegom, neće imati tu težinu kakvu su imali ranije vođe, ratne vođe, ove koje smatramo poginulim, ali će u svakom slučaju da i dalje ta snaga bude evidentna, raspoređena na raznorazne druge frontove i da jednostavno ostane, sasvim sam siguran, u funkciji. Hvala vam, gospodine Dimitrijeviću, hvala i vama, gospodine Filipoviću, što ste bili gosti prelistavanja. Eto, mislili smo da ćemo imati više vremena, da ćemo stići da se bavimo još nekim temama, ali drugi put.